prostorije. Gospodine Savo, dobar dan. Dobar dan. Jeste završili razgovor? Pa, u suštini jeste. U suštini jeste, izvinite. Da, mi smo već uključeni. Lupus in fabula, kažu Latini. Mi je vuku, vuk na vratu. Tako je. Ja sam mislio da vas zovem, ali sam bio siguran da ću da vas vidim ovdje. Tu smo. Vi i ja razmišljamo na isti način. Tako je. Rekao, ja se slažete. Mislim, kad je u pitanju opasnost od vode. Da, apsolutno. Šta kažete vi za ovo? Ha? Šta mislite? Za sada nije opasno. Za sada nije, ali... Ali sve sam ovo, ja sam obišao. Uh-huh. Vidim Bistrica, Nišava, Mirna. Ovde mi je onako... Da, ja sam obišao skoro sve reke ovde u slivu Nišave. Kad kažem skoro sve, mislim na evo, kanal Rogoz, Gradašničku reku, Rastičku reku, Kostovsku reku. Dobro. Dakle, sve one koje su tu blizu u gradu ili oko grada. Video sam tamo pružni prelaz Držina Petrovac. Nije bilo strašno, ali kažem, to je podatak od pre, otprilike dva sata. Uh-huh. Ja sam od rane zore... Skoro pre svitanja ovde na terenu obilazim kanal Rogoz i propuste ispod regionalnog puta. Uh-huh. Voda je bila, brzo je, kažem, nadošla zbog naglog otapanja snega i kiše koja je padala noćas. Mnogo je padalo noćas. Da, noćas je padala kiša i tokom jutra, s obzirom da je... Steglo, malo počeo sneg. Počeo sneg, počelo je sa otapanjem snega i došlo je do naglog porasta nivoa vode u kanalu Rogoz. Otprilike kao što sada vidimo, aha, to je tada tako bilo i evo sada se drži na tom nivou. Raste malo neki... Malo da, raste. Da, možda, pa možda, ali otprilike je na tom nivou. Centimetar, neka bude tako. Da. Mislim da se, ne da mislim, nego jeste, ovaj, se voda stabilizovala, nivo vode je stabilizovan. I mi ćemo dalje pratiti situaciju. Da. Dobro, to bi otprilike bilo, to bit ćemo na vezi za sada. Međutim, ono što je s jedne strane dobro, s druge strane nije, to je da kažu danas 10 stepeni. Pa danas, kažu, to sad može da bude, to može da bude i dobro. Gazi srce moje. Kažem, to može da bude i dobro. S obzirom da su nam polovina propusta ispod magistralnog puta za Dimitrovgrad su zatvoreni ili poluzatvoreni, ne očekujemo nagli porast vode. Dobro. Ta temperatura, iako bude 10 stepeni, će... Dobro, to kažu ovi na televiziji. Da, dobro, da li će biti 5 ili 10, da, mislim, da, bit će onoliko koliko će biti, ali će biti topiti. Da, otopit će se deo snega i to može da bude pozitivno jer ćemo imati manjeg otapanja sutradan i narednih dana. Ne, ali za danas, da, ako krene veća količina... Da, ako krene veća količina, ali se nadamo da neće biti kiš. To je moje pitanje, da smo pripravni? Jesmo, džakovi su mi ovde, u ovom automobilu. Da? To je automobil... Vidim i ljudi, svi imaju sad. To je automobil gradske uprave Pirot, uzeo sam, džakovi su tu. Spremni smo da, ako bude trebalo, javno preduzeće, komunalac ili vodovod, da se natovari šoder, da se to doveze ovde na samim prilazima sokaka, delimo džakove meštanima, svako će brže napuniti 10 džakova nego da mi punimo 800 džakova. Dobro, važno da su džakovi ovde. Džakovi su ovde. I bilo bi dobro da ne otopim mnogo, ali vidjet ćemo. Dobro. To je Božja rabota. Hvala vam lepo, važno je... Imate dobre čizme, ja još nisam kupio. Da. Dobro. Dobro. Čujemo se ako treba. Da, tu smo. Živeli, prijatno. Da,